Ima, ima sve. I šta ste rekli? Pa ništa, to je kao iskočila lopatica. Da i? I da to može se... Kad bi se to odstranilo... Pa može da se odstrani. Znaš ti gdje šta, kako to... Ali lekari... Lekari rekli da ovo je... Ti postoji velika šansa da... To je 50-50. Znam, ali treba se kapiraš. Znam, ali neće ona vjerojatno proba, brate. Lekari ne garantuju ovo je... Lica ili obulj, ovako. Ali ovaj, trebaš da potpišeš ko garantuje za njih. Da, i da onda nisu oni krivi. Naprimjer, nešto bi se desi da nisu oni krivi. Ne, ja ti kažem, ja sam dobro frazi da to košta toliko i onda mi nije jasno kada razumiješ šta. Periš je to, brate, da. Sve da treba da... Nije, ja mislim da bi trebalo... Uloš je da se znala će kapiraš. Ja mislim da bi trebalo zadruga da organizuje nekog lekara, brate, da se odvede tamo, da se vidi koliko sve to košta i koliko mi možemo od našeg honorara da damo i čao. Da pomognemo koliko toliko. A treba poslije neko da potpiše ko garantuje za nju, da bi ona išla na operaciju. Pa to ona mora da... Šta da podbolne je punoljetna? Ne može ona. Koji garantuje za nju? Alo, slušaj, zemljače. Ona je punoljetna žena. Da. Trebaš napraviti nalaze, što kaže Uroš, faktor rizika je takav, takav, to i to. Svaki pacijent, ako je maloljetan, za njega potpisuju roditelji, ako punoljetan, potpisuje dotični, što znači, ona potpisuje sebe, taj rizik. Da, i ona potpisuje, i još jedan mora. A ti moraš da znaš koji je faktor rizika da se raspita. Pošliješ na pregled i to se završio da kažeš tino ženi. Imaš to i to, ja pričam o tome, ja pričam o tvoju... Ne, sam ja to rekao. Moli, moli, pa kako ne znaš ništa? Sam ja to rekao. Na šta je babate? Možda treba da postoji osoba koja garantuje za nju da će biti uz nju ako ona ostane nepokretna. Pa to je on, on je muž. Da, pa za to mora se potpiše i ona i ja. Obojice mora. Obojice mora. Ona priča tebi da mora se neko nađe. Obojice mora se potpišemo. Pa to je on, pa da ja sam uz. Zato kaže... Cijela, cijela. Nisam ja rekao. Pa kako nije ti govoriš meni, treba neko da se nađe. Ponoći, pa ja bi za moju ženu zapalio državu, ste normalno čovječe. Jesu. A ti meni kažeš, treba neko da nađe ovdje za moju ženu, da neko potpiše garanciju. Ko moj tata pokojni, nikad. Ne, ja... Odvežeš fino ženu na pregled, pregleda i kaže se, i sjednete i kažete. Faktor rizika taj, hoćemo to ili to. Znam sve. Znam ja sve. Sedneš sa slikari i sve, kažeš to, sve. Ispričaš, oni nama daju savjet, kako može, šta može, sve. I sve, ona mora se potpišen, ja moram se potpišen, da garantujem za nju. Ne, ne. To me pričala i rekla sam, svi ćemo da damo, ja sam, svi ćemo da damo. Novine rekao, ja ću sve da platim ako to košta, kao i svako od nas bi mogo sve da platim. Njegova rečenica je ovakva, a ko će da garantuje za nju? Pa ti potpisuješ ako šta bude za to. Ne, ona je za ništa o tome, nisu ni počeli da ispituju. Pa ja pričam upravo o tome. Tu ima 300 analiza prvo. To je neko ozbiljan, svestan, preuzima to. Danas ima internet, moćna komunikacija, ukucaš fino sve. Pošalješ mail, tražiš zahtje, primete, sve to smiješno. Ma dobro, ako nemam, zaduži nekog zamole, tehnički. Danas je to sve smiješno. Tehnički da neko... Ima druga stvar, ona je počela da plače. I otišla je tamo, ja sam je zagrila, kada što plače, kaže, nemojte da pričate o tome. Ja se osjećam da me neko sažaljava, neće ga sažaljava moj život. Nije sažaljenje, Viktorija, to je... Ja tebi pričam. Ja tebi govorim. Ona je plakala i rekla da ne pričamo na tu temu. Ja sam rekla, dobro, nećemo ako tebi teško, ali pošto su ti je drvo ubeđivalo da rodiš ovde sina, da napraviš sina, onda ti lepo, pre nego što to desi, sredi sebe, pa rađa i petoro. Znaš, jer ta deca te brzo ovo dete treba pođe u školu, deca su zločesta, pa ćeš imati hiljadu problema, ako je to uopšte moguće. Znači, brini devojčice o sebi. Ako je moguće da to košta samo to...
To si za njega treba da potrošiš, da. Za njega se Marko, za njega. A oni treba inače da urade taj pregled, znači, a mi ćemo dati o sebe koliko pomoći, kako nije problem. I to će pokrenuti i daće ljudi, daće kako je sve. Ma trebamo i veze za vreme, a trebamo i sve, sve. Sve se može vreme. Ako ne možemo mi odavde medijski to podijel, ne možemo niko zapamtiti. Pa ja znam. Eto, znači, a što mi to kažeš? Pa zašto znači, ne? Znači, osebe koliko to košta, vidimo koliko možemo mi da damo, da umiješ nikako nije. Ali to je Mićo. Ako pričam ja, da njega, pazim njega rečen se malo prije. Ako, kao neko treba da potpiša, ako se nije šta desi, da pa bude... Pa sad sam ti ja rekla da on nema pojma o tome, se ja dugo stoče. Ne, ne. Kaže, a ne da je lože, loži je drvo da pravi decu ovde, kao to je fora. Ako može, ako će pik da izdržava, važi. Tebi treba mesečno koliko košta operacija za to dete. Mala je presta.